dobro, meni je drago naravno da sam iz Srbije jer sam igrao za tu reprezentaciju, pa kao napraviš nešto, ali splet okolnosti, kao recimo što je Kruno isto pričao, pa ti sad imaš neku ekipu bolju od tebe, a ti sad svi očekuju da ti treba njih lagano da dobiješ, a nemaš realnu sliku ko si ti. E, to je otprilike tako uvijek. Sad, zašto je to tako, da ne ulazimo u te dublje neke teme, ali nije to baš tako prosto. Sam ja rekao prošlog leta kad su bile one kvalifikacije za olimpijske igre. Svi, Srbija, nikad jači tim, dolaze ovi, dolaze oni. Rekao, čekajte ljudi, pa zar nije bilo 100 puta do sada? Ono, ne igra pojedinac, nego ne igra imena, nego igra tim. I kako se tim posloži? Može tim stvarno da ima najgora imena, što je gotovo značilo, ali da se pokaže posle da osvaja medalje. Tako je bilo i sa nama, recimo 2014. ako se to uzima kao od moje generacije taj neki moment kad je sve krenulo, mi smo otišli kao ono, underdogs. Bilo je 3 novinara na aerodromu i onda je bilo posle svi a. Tako da, ne znam, ima nešto i do toga. Možda mi ne znamo da igramo kad smo u žiži, kad smo na svetlu. Kako gledaš općenito na konkurenciju, na tvoje pozicije, unazad koliko godina, stvarno velika konkurencija? Kako se vi međusobno, ne znam, je li ima nadmetanja, kako gledate jedni na druge, jer svatko od vas pojedinačno igrali ste stvarno u svim top klubovima, u reprezentaciji naravno, stvarno je ogromna konkurencija dok se vi svi izmijenjate. Da, nije to bilo baš tako kao, a moram da kažem, ono, zdrava konkurencija, mislim, neko te pravi boljim i svi zajedno se trudimo da idemo ka istom cilju. Posle, ako se desi nešto, super, napravio je tim, ako ne, opet smo svi zajedno izgubili, ali nije bilo nečega to, koliko se ja sećam baš. Sve je bilo potpuno zdravo, a na kraju, mislim, naravno, selektor odlučuje ko će da ide i šta je dobro za tim, ali prosto svi zajedno rastemo. I mislim da je mnogo manje kod nas bilo te neke sujete tog nivoa ili tog nečega kao je ovaj je prošao ili ovaj igra više od mene nego u drugim reprezentacijama. Pa je moguće da je to nešto. Iako je i bilo, mislim, uvek to ima u sportu jer tvoj ego te tera da budeš bolji i da ideš dalje, a neka taj ego napravi neku glupost. Pa onda, da, zanimljivo je to. Jel pratiš ekipu Jokića i njih? Koliko gledaš NBA? Pa ne, ja nisam taj neki, ne gledam to nešto, nije mi taj NBA nešto zanimljiv do play-offa otprilike, ali uvek pogledam onu statistiku i neke izveštaje kako su naši igrali, tu uključujem i Babu i Dončića i sve, tako da informisan sam što se tiče toga kako igraju, to ne može da se promaši naravno, ali ovo da pogledam neku utakmicu, to baš slabo.